Svet zdravlja. Poštovani gledaoci, evo nas opet u Svetu zdravlja, u ovonedeljnom Svetu zdravlja, zato što se nije završio mesec mart. Pričat ćemo o najtežim bolestima, ali na jedan sasvim drugi način. Znate da je mesec mart mesec gde se svi zajednički, cela javnost, borimo protiv kancera, za koji još vlada mišljenje da je jedna od najtežih bolesti. Međutim, lekari su jednoglasni u tome ko se javi u ranoj fazi ove bolesti, potvrđuju i tvrde da je danas rak izlečiv. Međutim, kod onih koji su se javili nešto kasnije ili gde se nešto desilo već neke komplikacije, gde su se pojavile metastaze ili neke udružene bolesti, često se bitka gubi i, nažalost, život. Međutim, živeli ovako ili onako, jedino što nam je sigurno jeste da kad se rodimo znamo da ćemo sigurno i otići na onaj drugi svet ili završiti život na zemlji. Stoga je danas po prvi put sa nama u studiju emisiji Svet zdravlja da o ovim bolestima i kako ih prevazići, kako se suočiti sa njima naš uvaženi gost, a dovoljno će biti ako kažem da je to prvi master palijativne medicine u Srbiji, a inače klinički psiholog i psihoterapeut Petar Jeknić iz Kraljeva. Petre, hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu da budete ovde sa nama u studiju i da na kraju meseca marta, evo, došli lepo vreme, pričamo o jednoj veoma teškoj temi, ali da pokušamo da nađemo neka rešenja, neka uputstva, kako prevazići neke strašne stvari, neke strašne dijagnoze i kako se sa njima suočiti. Hvala vam još jednom što ste došli. Hvala vama puno na pozivu, zadovoljstvo mi je što sam ovde i hvala vam puno na pažnji koju posvećujete jednoj temi koja nije baš toliko omiljena, od koje ljudi beže i koja na taj odnos zapravo pokazuje naš odnos prema jednom delu života koji će neminovno doći. Tako da, evo, u narednom koliko god bude trebalo pričat ćemo o tim nekim iskustvima koje sam stekao radeći sa osobama koje su bile teško obolele u završnim fazama bolesti i nadam se da će gledalcima biti korisno. Poštovani gledalci, inače naš gost je 15 godina bio novinar France Pressa, drugih medija, tako da kažemo značajnih, i uglavnom je izveštavao sa ratom zahvaćenih područja. Zašto on danas sa nama, ponovit ćemo još jednom, ukoliko vam bude interesantno, a verujemo da hoće, u 19 sati u Kulturnom centru u Beloj sali je promocija njegove 5. knjige koja se zove Memento Mori, ili ako bi preveli doslovno, Seti se da si smrtan. Pre svega to je jedna knjiga, vi ste poneli, Petre, sa sobom, jeste knjiga koja otprilike jeste priručnik za psihologe koji rade u palijativnim jedinicama i tako dalje. Međutim, kako ste mi rekli u ranijem razgovoru, nju bi trebao da pročita svako, znači prosto ja sam je pročitala za 2 sata jer sam htela da budem pripremljena za ovu emisiju i za razgovor sa vama i zaista su me dirnula sva ta iskustva koje ste vi izneli. Ali, pre toga da kažemo, vaše iskustva u toj knjizi su bazirana na radu u kućnim uslovima sa najtežim pacijentima, a dugo ste radili u jedinici palijativne medicine u Vrnjačkoj banji, internom odeljenju Kraljevu. Jeste, znači čitava priča sa palijativnim zbrinjavanjem bi bilo, evo ako već počinjemo ovu emisiju, da krenemo mi od objašnjenja pojma. Jer palijativno nije naša reč, a nije loše objasniti šta to zapravo znači. Postoji kurativna i palijativna medicina. Kurativna medicina je, dakle, klasična ova medicina koju mi poznajemo, a palijativno prevedeno sa latinskog znači pokriti. I zadatak šireg tima za palijativno zbrinjavanje je da pokriva simptome koji su primetni u zadnjim stadijumima bolesti, odnosno bol, telesnu, psihičku, socijalnu, duhovnu i tako dalje. Samo palijativno zbrinjavanje, palijativna medicina stupa na scenu odmah po saopštavanju dijagnoze bolesti koja bitno utiče na dužinu i kvalitet života. Dakle, samo saopštavanje dijagnoze će biti obuhvaćeno po strategiji koja je usvojena još 2009. godine
Dakle, širi tim za palijativno zbrinjavanje ima šta da kaže od tada, s tim što smisao psihološke podrške u to vreme je drugačiji. Dakle, to je podsticanje osobe da prihvati, što pre prihvati dijagnozu i što pre krene sa lečenjem, naravno, efekat je bolji. Međutim, nekada se, naravno, kao što vi rekoste, malo pre desi da ili se pacijent javi kasno, ili se stvari iskomplikuju i tada već kurativna medicina gubi bitku, tada stupa na scenu palijativna medicina. Jer ako će već pacijent otići, lekovi su uznapredovali da ne mora da podnosi fizičku bol, dakle, lekovi na širok dijapazon lekova, od kojih, ne znam, Jurnista, Durogestik, flasteri, Oramorf kap i tako dalje, već je to uznapredovalo da ne mora trpeti fizičku bol, a zadatak psihologa u palijativnom zbrinjavanju je da podrži pacijenta u onome da ne doživljava psihičku bol i tako dalje i tako dalje. Nažalost, u našoj državi zbog nedostatka novca nije se mnogo odmaklo u formiranju širih timova za palijativno zbrinjavanje, tako da mi smo osnovali sekciju unutar Društva psihologa Srbije, sekciju psihologa u palijativnom zbrinjavanju još u septembru 2015. godine sa željom da se organizujemo, da organizujemo edukacije, dodatne, praktične obuke i tako dalje, takođe kako bismo napisali kompetencije za rad psihologa u palijativnom zbrinjavanju, ali još to nije zaživalo, tako da nijedan praktično psiholog nigde u Srbiji nije stalno ili nije ni angažovan u jedinicama za palijativno zbrinjavanje, što je šteta i što će prije ili kasnije da se desi, naravno, ali potrebno je stvoriti materijalne uslove, ne treba toliko sad ni kukati oko toga, jednostavno palijativno zbrinjavanje jeste potrebno, ali će, zahvaljujući ovakvim emisijama i svesti o tome šta je moguće uraditi u tim trenucima, nadam se da će doći na svoj red. Jer jedna stvar je tu veoma značajna, to je dostojanstvo. Znate kako, mi od kukanja nemamo ništa, ni kukanja na zdravstveni sistem, ni kukanja na ovo, na ono. Sistem je onakav kakav jeste i najbolja varijanta tog sistema koja je moguća u ovom trenutku. Svi koji rade na organizaciji zdravstvenog sistema su dobronamerni ljudi, ali ima objektivnih mogućnosti koje se mogu ili ne mogu. Naravno ima i subjektivnih, ali ne bih sad ulazio u to živo blato komentara u vezi sa tim. Pre bi se držao one stvari svesti o značaju podrške u tim zadnjim trenucima, odnosno tom periodu kada se pokrivaju simptomi, odnosno kada se osoba priprema za odlazak sa ove planete. To je samo po sebi teško i kad se pomene teško, ali je to realnost. Jer znate kako, smrt kao da je proterana iz života u smislu ajde, beži, smetaš mi u uživanju. I to je nerealno. Dakle, primetit ćete da već neko vreme, već nekih par desetina godina živimo drugačije u odnosu na one generacije pre, barem kada je smrt u pitanju i tako dalje. Dakle, poenta čitave priče je u tome da se mi pozabavimo ovom temom na način na koji bi to bilo odgovorno i prema pacijentima, ali i u skladu sa mogućnostima koje objektivno naša država ima. Elem, sad da ne bude ovako preskakanje svega ovoga, to je neki kroki koji sam hteo na početku samo da vam kažem. Znači, važno je da imamo ljude koji su obučeni, mi ih nemamo dovoljno. Važno je da imamo šire timove za palijativno zbrinjavanje, mi nemamo šire timove za palijativno zbrinjavanje, a imamo sve više potrebe sa svim tim. Tako da, ja sam uradio ono što sam mogao i toliko od mene. A sad je neko drugi na potezu. Upravo kada ste rekli palijativno zbrinjavanje, mene je iznenadila jednom prilikom jedna, tako da kažemo, medicinska sestra, a zaista tome ima 5-6 godina, jer je palijativno odeljenje u Kruševačkoj bolnici najmlađe odeljenje, da ona nije znala šta je palijativa. Nažalost, takvi pacijenti su umirali na odeljenjima gde se nađu, ili na onkološkom, ako je kancer u pitanju, ili na nekim drugim odeljenjima. Ipak mislim da je država i ministarstvo uradilo korak napred u smislu otvaranja tih jedinica koje poneki put služe i za predah ukućana koji neguju
takvog pacijenta. Međutim, gde se još uvek, ja kažem, učinio jedan napredak jeste gostujući, jer kroz ovu emisiju su zaista prošli lekari Kruševačkog okruga, Vojne bolnice Niš, Vojno-medicinske akademije, drugi eminentni stručnjaci. Od načelnice radiologije sam čula da je dobila sertifikat, a tiče se toga da su morali da pohađaju kurseve kako pre svega ženama kao osetljivijem polu, kada znamo da je kancer dojke jedan najnapredniji kancer kod žena i vodeći u Srbiji, kod muškaraca kancer pluća, prostate i tako dalje. Ona je morala da prođe taj kurs i tu edukaciju kako da pacijentkinji saopšti od čega boluje, bez obzira u kojoj fazi je otkriven malignitet. Druga jedna situacija koja, a vi ste to pomenuli u našem pređašnjem, tako da kažem, susretu, jeste da Kruševljanka odlučuje da se operiše u Vojvodini, u nekoj klinici, sada zaista ne znam i ne mogu da se setim gde, zato što će odmah posle operacije dobiti implantant, ali pre svega odlučno je bilo zato što tamo postoji tim psihologa, psihoterapeuta, ono što je vaša primarna, eto da kažemo, profesija, koje pripremaju za sam taj čin. Pa nam onda recite koliko je u drugim delovima Srbije, pošto ste putovali i bili u situaciji, koliko, znamo da je ta pomoć neophodna, ali koliko druge bolnice, domovi zdravlja i ostalo imaju takve stručnjake? Ja nemam tačne podatke i ne bih se usudio da kažem po bolnicama, ali znam da je Vojvodina razvijenija. Mi smo pre par godina, kažem, pokrenuli tu priču na nivou Društva psihologa Srbije. Eto, imao sam čast da budem inicijator osnivanja prvog šireg tima za palijativno zbrinjavanje u našoj državi, kada je Udruženje građana Raskršće u Kraljevu, koje je okupljalo psihologe i još socijalne radnike i tako dalje, potpisalo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa tadašnjim zdravstvenim centrom Studenica uz podršku grada Kraljeva. Tada je na tom potpisivanju i bio i državni sekretar Ministarstva zdravlja. Znači, jedna stvar, ali nažalost, kažem, to je bilo prepušteno dalje projektima, nije to sistemski zaživelo. Ja mislim da bi gledalcima bilo mnogo interesantnije, osim ovih nekih administrativnih stvari i svega toga, da se malo uđe u čitavu priču šta to sad pa psiholog radi generalno kada je teška bolest u pitanju. Zato što mi se čini da je to nekako za psihologe, ajde da kažem, nije baš toliko omiljeno. Zašto? Zato što je kraj rada je smrt. I kao onda gde ti je motivacija da radiš tako nešto? Jer kad radiš razvojnu psihologiju, psihoterapiju, klasičnu ili šta ja znam, naravno da se raduješ sa svojim klijentom ako je psihoterapija, kad je on bolje i tako dalje, i tako dalje. A ovde to nekako gledajući s polja i onako paušalno, gde ti nalaziš motivaciju, klijent ti umre. Znate kako, s obzirom da jeste, svi ćemo mi otići sa ove planete, vi nemate pojma koje je to zadovoljstvo kada pacijent koji je teško oboleo u miru odlazi. Znači, jer svi mi nosimo neke terete na duši, koji su od pre 30-40 godina. Na prste jedne ruke za godinu i po dana, koliko sam radio u jedinici za palijativno zbrinjavanje u internističkoj bolnici u Vrnjačkoj banji, mogu da vam kažem da su mi na pitanje da li ste zadovoljni prethodnim životom ljudi rekli da, jesmo. Znači, na prste jedne ruke, to je oko 200 pacijenata sa kojima sam ja radio. Od ukupno 600 i nešto koliko je za tih godinu i nešto, godinu i po prošlo kroz jedinicu za palijativno zbrinjavanje. A zašto se to dešava? Mi svi nosimo neke terete ovako dok smo zdravi, onda nam ništa nije važno, onda mi idemo dalje, potiskujemo sve te stvari iz života, nema veze, ni odnos sa roditeljima, ni odnos između braće, sestara, poremećeni partnerski odnosi ili poremećeni odnosi sa decom. Ajde, nekako mi živimo. Naravno, imamo potrebu da održimo fasadu lepog života, kako nama se ništa ne dešava, iako svi mi znamo kako nam je unutra, jer svi imamo 3 lica. Imamo javno lice, porodično lice i tajno lice. Vidite, kada dođe život u korner, onda ta 3 lica nemaju značaj. Ostaje ono jedno, ono čovek kakav jeste. Ništa više nije ni tajno, ni kod nekih ostaje do zadnjeg trenutka. I onda se čovek otvori
sretne se sa nekim stvarima koje nosi decenijama. Ja sam, ne znam, u knjizi negde 30-ak tih nekih primera opisao i jedna gospođa koja je penziju zaradila u Švajcarskoj, bila je ovako veoma dobrostojeća, reklo bi se kolokvijalnim rečnikom, ona u našim susretima, u jedinici za palijativno zbrinjavanje, nijednom rečju nije opisala zadnjih 40 godina života u Švajcarskoj, života u Vrnjačkoj banji, kupovinu kuće, ovoga, onoga. Ona je pričala o tome kako je 48. godine ona izgubila dečka kojeg su ubili partizani, koji je bio optužen za informbiro, šta ti ja znam već šta, i kako je morala da se... Znači, ona je držala od 48. 50. i neke godine kad se to dešavalo, do tog trenutka. Ona je to držala u... Sad kažem vam da se vratim na ovo gde je zadovoljstvo. Kada vidite posle toga to olakšanje, jer kad god se izgovori nešto što je teško, nešto što nosite na duši, čoveku bude lakše. Pa šta mislite, zašto u crkvi postoje ispovedi? Zbog toga da se olakša, i zbog toga je duhovnik obavezni član šireg tima za palijativno zbrinjavanje. Mi smo u Vrnjačkoj banji u bolnici imali jednu gospođu koja je takođe, ona je bila od karcinoma pluća, ona je insistirala da dođe duhovnik, on je tu pričesti i tako dalje, i tako dalje. Znači, hoću da kažem, to su neke stvari koje su jako dobre u tom trenutku za tu osobu koja je bolesna, koja nema šta s tim, kao i neke druge specifične stvari. Nekada je dovoljno biti samo slušač, nekada je za neke ljude, kažem, dovoljno samo biti prisutan pored njih, a nekada je dovoljno samo nekoga uhvatiti za ruku. I vidite ono olakšanje da nije sam. Niko od nas ne zna kako će biti to ti zadnji sati, minuti ili dani, nema veze, na ovoj planeti. Ali značaj dodira ja nisam znao, ja jesam psihoterapeut, jesam psiholog, imam prilično iskustvo sa kriznih područja, 15 godina sam živeo sa tim ljudima na kriznim područjima Bosne, Hrvatske, Kosova, nikad gde su Srbi u većini uvek s kontra strane, jesam svašta u životu video, ali taj susret sa ljudima koji su oboleli od teških bolesti mi je oplemenio život. Zastaćemo ovde na trenutak, molim kolege iz režije, jedan EPP blok i vraćamo se u studiju da nam pričate o svojim iskustvima iz palijativne jedinice. Svet zdravlja. Poštovani gledaoci, ponovo smo u studiju i zaista je jedna od neiscrpnih tema. Ja, podsjećam, u 19 sati imaćete priliku da se susretnete i da pored našeg gosta na sva pitanja, pored promocije njegove knjige, bude odgovoreno sa zaista eminentnih mesta, sa ljudi koji su to preživjeli, nastavili život i koji mogu da nam daju uputstva bez obzira da li spadamo u zdravu populaciju, relativno zdravu, svima nam danas nešto fali, ili na one hroničare ili kod onih ljudi gde je dijagnostikovana možda najteža bolest. Dobit ćete odgovore kako da se susretnete sa tim bolestima, kako da se sa njima nosite, šta da radite tokom lečenja i terapije, kako da nastavite život, a za sve one druge kako da se radujemo svakom danu. Zbog toga je memento mori ili seti se da si smrtan, još su stari Latini, jel tako, ispravite me ako ja grešim, znali za to, a druge civilizacije poput Japanaca, to sam saznala od kolege Slavoljuba Markovića koji se zaista i ovom temom bavi, imaju obavezu da 3 puta mesečno prođu pored groblja. To je znači u nekom njihovom običajnom sistemu, a zbog čega drugog nego da se samo podsete da su smrtni i da svakodnevne brige prosto sutra već nisu brige, ali mogu da nam stvore neka od oboljenja. Petre, meni je zaista bila zanimljiva vaša knjiga i sve ovo što pričate već, da kažem, eto mi je poznato, zato što sam, ponovo ponavljam, htela da budem spremna, jer nikada nisam sa nijednim od lekara razgovarala o ovoj temi. Da li se u svetu, jer ste proputovali svet i dovoljno je što ste, eto, 15 godina bili novinar za neke strane medije, a pre svega ste dopisivali s ratnih područja, da li se, prvo pitanje, ljudi u drugim civilizacijama, eto poput Japanaca, bave smrću, da li u nekim njihovim literaturama se
od malena podsjećaju da su smrtni, a treće pitanje, verujem da je vama bilo mnogo teško, kako pomoći čoveku koji, eto, recimo u ratu u Hrvatskoj izgubio porodicu, kuća izgorela i on ostao na stratištu. Ima li tu pomoći? Ček polako, znači za to bi mogli da pričamo, znači, ajmo jedno po jedno. Znači ovako, u svetu, Zapadnoj Evropi, Americi, pomoć osobama koje su jako teško obolele i to kada već se vidi da gube bitku, se pruža u hospisima. Hospisi su specijalizovane ustanove i to je nešto što standard tih zemalja dozvoljava, dakle, to je nešto, ja nisam bio nigde vani, ni u jednom od tih hospisa, ja sam, eto, imao priliku da se dopisujem sa Saškom Junger, koja je jedna od, pa, ajde da kažemo, doajena psihologije u palijativnom zbrinjavanju i koja mi je slala materijale i koja mi je bila velika podrška. Ona je Nemica koja je bila, radila je u palijativnom zbrinjavanju, ona je doktor nauka je. I to je nešto sasvim drugačije, ali bojim se da kada bismo videli kako izgledaju hospisi u Nemačkoj ili u Britaniji, da bismo bili onako prilično deprimirani, ali to je standard, prosto. I osim toga oni imaju tradiciju već 40, 50, 30 godina hospisa, a mi smo počeli, naša država je odlučila da se na primarnom nivou zdravstvene zaštite palijativno zbrinjavanje sprovodi u sklopu službe kućne nege i lečenja. Dakle, lekari koji, medicinske sestre, medicinsko osoblje koji odlaze na teren, oni pomažu i to ljudi rade. Dakle, naši lekari i medicinske sestre su obučene za to. Bio je jedan projekat, trajao je 2,5 godine, negde 2,3, 2,7 miliona evra je potrošeno za taj projekat, kupljeni su oni automobili za palijativno zbrinjavanje, znate, ono ima svega toga. Kako to funkcioniše ili ne bih o tome, ali je postojala ta startna osnova koja je bila kao kamen temeljac sistema palijativnog zbrinjavanja unutar zdravstvenog sistema Srbije. Na sekundarnom nivou, znači, su predviđene jedinice za palijativno zbrinjavanje i u toj strategiji data je matematika koliko leževa može imati po opštini u zavisnosti od broja stanovnika, tako da, na primjer, Vrnjačka Banja, u kojoj je za opštine Kraljevo, Vrnjačka Banja, pa i Trstenik, bez obzira što je Trstenik, što pripada Kruševcu, nekada je bilo nekih pacijenata koji su tu dolazili, je 12 leževa predviđeno. Ja ne znam koliko ima u Kruševcu, znam sad kad je bila promocija ove knjige u Pazaru, kolega Aladin Husović mi je rekao da tamo ima takođe 12 mesta i načelnik Leković je tako nešto potvrdio, oni su proširivali čak jedinicu za palijativno zbrinjavanje, tako da to nije veliki broj kreveta jer nije predviđeno ni po strategiji, a niti običaj, da se tu dugo zadržavaju pacijenti. Onda tu dođu, najčešće zbog odmora porodice, kao što ste vi rekli, ali tu dok su, da im se pruži im se sva nega. Zašto? Zbog toga što je uvek bolje da pacijent bude sa svojom porodicom. Niko ne može da zameni porodicu i ništa ne može da zameni porodicu. Naravno, tu nekada bude problema, ali dobro. I na tercijarnom nivou zdravstvene zaštite u svim ovim kliničkim centrima predviđeno je da ima određeni broj ležajeva i to je način kako funkcioniše kod nas, za razliku od sveta koji ima specijalizovane ustanove koje zovu hospisi i gde se nalazi bukvalno sve. Znači, u Nemačkoj hospisi od, ne znam, verskih službenika svih živih denominacija do psihološke podrške, lekar, medicinska sestra. Na medicinskoj sestri leži palijativno zbrinjavanje, lekar ulazi kada je potrebno korigovati terapiju i tako dalje. Tako radi svet. Nadam se da će jednog dana kod nas. Ali, sad da se vratimo na ono pitanje kako, šta, iz psihološke perspektive. Gledajte, psihologija je bila prilično izbačena iz, kako bi se to reklo, iz života, pogotovo u socijalističkim i komunističkim zemljama. Jer za čoveka je bila zadužena biologija, to jest medicina, eventualno sociologija, odnosno marksizam. Vidite da, na primjer, od 5. razreda kada se uvodi biologija, naša deca jako, pa sve do kraja srednje škole, jako dobro znaju o životinjama, biljkama, sve to, o anatomiji čoveka, to znaju, ali o psihologiji i psihičkom će naučiti bilo šta, samo ukoliko su, čini mi se, u gimnaziji ili u medicinskoj, ispravite me ako grešim, ako još negde ima
psihologije, mislim da nema, ali ne bih sad, mislim, ne želim da grešim. Dakle, vrlo malo se uopšte zna o tome šta je psiha, psihičko, zbog čega naravno dolazi do one takozvane stigmatizacije, jel? Nisam ja lud, ne treba meni pomoć i podrška. Kako je za zdrave, isto tako je i za bolesne. Moji prvi susreti su bili šta će meni, nisam ja lud. I to nije samo kod nas, da se razumemo, nije to nikakav naš specijalitet, niti Balkana, tako je svuda u svetu, posebno u srednjem staležu. Znači, nekako zaziremo od toga, pre ćemo otići kod zubara, kao verovatno, ili žene kod ginekologa, pre nego kod psihologa ili psihoterapeuta. Ali dobro, neke stvari se menjaju, evo ja radim svakog petka u Kruševcu kao psihoterapeut, imam klijenta, znači i vidim da ljudi su već spremni da kad osjećaju neki problem, prvo se obrate psihologu, psihoterapeutu, pa ako to ne da neki rezultat, onda odlaze kod psihijatra gde dobijaju lekove, s tim što svaki pošteni psihijatar će im reći 50% lek, 50% vi. Dakle, lek ne može da reši problem. Isto vam je tako i u palijativnom zbrinjavanju. Znači, nije baš bilo u početku, na primjer u Vrnjačkoj banji, nisu svi pacijenti želeli da razgovaraju. Prvi kontakt je bio da li želite razgovor sa psihologom i to je radila načelnica jedinice, doktorka Brana Jočić. Ona je pitala pacijentkinju da li želi razgovor i kada oni potvrde, onda ja razgovaram sa njima. Za razliku od tih terenskih obilazaka po kućama, kada su već pacijenti rekli treba, ne treba, hoću, neću i onda su lekari to prenosili tadašnjoj načelnici Radmili Novaković i onda me ona angažovala. Hoću da kažem da tu postoji gomila stvari koje i ova emisija i uopšte ova promocija ima zadatak da kaže ljudima da psiha nije vanzemaljska tvorevina niti nešto nepotrebno, jer to što se ne vidi, mi jako dobro svi znamo kako je kada imamo psihičkih problema. To što mi odbijamo da priznamo ili ne, ko ne plati na mostu, plati na ćupriji. Prema tome, bolje je da se srećemo sa svojim nekim unutrašnjim problemima i da gledamo kako da ih razrešimo, jer pokazuje se u mojoj psihoterapijskoj praksi visok stepen agresije prema samom sebi. Kada je čovek oboleo i kada je svestan da mu je ostalo jako malo, ta agresija u velikom broju slučajeva pada. Ne kod svih, bude ljudi koji odbijaju do kraja, ali bude onih koji kaže, dete, dođi da se ispričamo. Upravo ste mi rekli nešto što mi je rekao za sada počivši doktor Momčilo Grubač, 4 više decenije bio je psihijatar u opštoj bolnici. Sretali smo se što službeno, što privatno, prosto iz jednog sasvim drugog razloga, znajući da Amerika, napredne zemlje, zapadni sistem jako polažu na psihu, iako je možda njima lakše u materijalnom smislu, ne brinu kad im dođe račun za struju, za vodu, za komunalije, da li će školovati decu, ali se susreću s jednim brzim tempom života. Njima je psiholog i psihoterapeut trebao da im olakša svakodnevne brige. I onda je u jednom razgovoru u emisiji on rekao upravo to da je ovde u Srbiji stigmatizovana vaša i njegova profesija, ne samo, kako rekao ste vi, kod nas, i slikovito objasnio. Kada te boli noga, ideš kod ortopeda. Kada te boli oko, imaš problem, kod oftalmologa. Kaže, ali će retko ko, kada ga boli duša, doći kod psihologa, psihoterapeuta ili psihijatra. U Srbiji, sem kada ne dođe do nekih fizičkih promjena i tako dalje. Panični napad, anksioznost i depresija, to je više na nivou, pa da mogu baš da kažem, epidemije, zato što, nemojte mi zameriti, ne želim da budem, kako bi se rekao, puritanac u svakom terminu, ali nije epidemija, ali zastupljena. Pa, mogu vam reći da ne da nije epidemija, ali prošlogodišnji 7. april, Svetski dan zdravlja, je bio posvećen depresiji. Naše ministarstvo je to prepoznalo, donekle i sada svi pacijenti, znači prosto svi građani Srbije, odlaskom kod izabranog lekara mogu da traže test, screening test na depresiju. Uveden je i novi screening test na šećernu bolest, pored ova 3 programa protiv kancera dojke, kancera grlića i kancera debelog creva. Izvinite, ali samo u vezi sa Amerikom i nešto, meni je bilo zanimljivo, pa mislim da će i gledalcima biti. Znate, ja sam čovek odavde i meni je do ovog prostora stalo. Kad god neko kuka na narod, dođe mi da kažem, evo sad ću to i da izgovorim, mi bolji narod nemamo. Znači, mi smo takvi kakvi jesmo i valja nam raditi sa ljudima kakve imamo, ne sa nekim, ne znam ja, i tako dalje.
kad je bila poplava 2014. godine, to je meni bilo jako zanimljivo i ostao sam ovako malo zbunjen, impresije su bile drugačije. Ja sam tada otišao u Paraćin, jer Paraćin je baš imao veliki problem, pa nivo štete je bio odmah posle Obrenovca. I 5 meseci sam radio sa ljudima koji su preživjeli poplavu, a koji su želeli psihološku podršku, organizovali smo tamo grupe, pa što da ne kažem, obučio sam tamo i neke ljude neke psihologe koji su bili iz Paraćina i Jagodine i mi smo radili 5 meseci sa tim ljudima, individualni i grupni rad. Tada sam se pripremao čitajući literaturu iz Američkog udruženja psihologa, koji su naravno pokrivali 2010. godine New Orleans nakon uragana Katrin, koji je bio poplavljen. Tamo sam u jednom fenomenalnom dokumentu, jednom izveštaju, koji mi je dosta pomogao da ja napravim plan i program pomoći našim ljudima u Paraćinu tada sam naišao na rečenicu koju nisam verovao da ću neći. Kaže, imamo problema na terenu, jer ljudi odbijaju da razgovaraju sa psihologom uz rečenicu nisam ja lud, završen citat. Dakle, jedan prosječan Amerikanac iz New Orleansa, nebitno da li je crnac ili belac, mislim, u bukvalnom prevodu, isto kao i kod nas, nisam ja lud. Što hoće reći da srednji stalež, gde god da okrenete, jer mi kad gledamo američke serije, pap se pojavljuje neki psihoterapeut, uglavnom je to za bogatiji stalež, uglavnom je to za bogatiji neki sloj društva, kojom imam, što kažu, ima se, može se, ali za srednji stalež je isto, znači čuvanje nečega, to je duboka intima. Duboka intima, znate li koji je najveći problem prvog seksualnog kontakta? Prvi put biti go pred nekim. Isto tako, kada ti dođeš kod nekog za koga imaš mišljenje da gleda kroz tebe, da gleda tvoje tajne, on te ogoljava. Prema tome, a to su samo iluzije, kao da smo nadljudi, nismo, brate, nadljudi, nego samo znamo psihičke procese, ne možemo gledati kroz ljude kakav je ko, niti procenjivati, onako kao sport, idemo po ulici i procenjujemo ljude, bože sačuvaj, to su impresije ljudi o svemu tome, ali zbog tog odnosa, nekog uvreženog mišljenja o psihologiji, psihičkom, nekako je veći problem doći do zdravih ljudi, uslovno rečeno zdravih ljudi sa psihičkim problemima, somatski zdravi ljudi sa psihičkim problemima, nego u palijativnom zbrinjavanju. U palijativnom zbrinjavanju su ljudi bili spremniji da razgovaraju ili da govore nekom ko će ih slušati. A da li je tu u pitanju, eto da kažemo, krajnji moment? Oni znaju da su pred koncem života i onda prosto otvaraju dušu prvome ko je tu, a pre svega ako stručno zna da mu pristupi. Radije vama, tako ste i opisali u knjizi, nego najbližim članovima porodice, za onih za koje su živjeli. Majka u jednoj knjizi ste rekli, u ovoj knjizi ste rekli da se preobratila vama nego ćerki koja je bila centar sveta, centar univerzuma. Takođe, opisali ste gospodina koji ležao na boku, koji je prosto samo dozivao imena ukućena, najčešće ime sina. Sin se poverio vama, otac vama, vi ste napravili tu sponu da se lakše ode sa onog sveta. Ispravite me, ako samo kažem, da li, tu sam ja primetila, jer sam čula od starih ljudi, naravno na terenu, mi ne radimo samo ove emisije, prosto radimo za dnevno informativni program, još stari naši su govorili kada imamo umirećeg pacijenta, člana porodice u kući koji gotovo je, znači onaj samrtni ropac je tu, zadnji izdah. Ne, nemoj ga zvati, pusti ga da ode. To su govorili naši stari. Da li je to? Pa da, jeste, jer ono iskustvo mi kaže da mi lakše odlazimo sami. Dakle, imao sam dosta, a ima jedan slučaj koji nisam opisao u knjizi, u vezi je sa jednim gospodinom koji ima 51 godinu, arhitekta je po profesiji i negde pretprošle godine već, on je rekao, ja moram sa tobom da razgovaram, tata mi je jako teško bolestan, očigledno je da će uskoro umreti, da će otići i ja to jako teško ću podneti jer mi jako puno znači. Oslonac mi je u životu. I nas dvojica smo sedeli u jednom finom prostoru, bilo je negde oko 11 sati i jedno od uobičajenih pitanja članovima porodice, u ovom slučaju njemu, bilo je: dobro, da li si se ti oprostio od tate? Nije to samo, mislim, bila je tu priča, sat vremena smo nas dvojica razgovarali.
I on je rekao, kaže, pa mislim da nisam. Pa hoćemo li ti ja sada da se oprostimo? Pošto mi u gestalt psihoterapiji imamo neke eksperimente, da sad ne njavim time, ja možeš da izgovoriš šta bi tati rekao, kao, i onda je on počeo, tu su krenule suze, haos, ovo ono, i posle izvestog vremena se smirio, kaže, lakše sad dođe, i tako dalje, i tako dalje, pričali smo nekih 15 minuta i negde oko pola 12 mi smo završili. On je otišao kući, ja sam otišao dalje, negde oko pola 1, on meni šalje poruku, tata je umro u 11:15. U vreme kada ste vi razgovarali. Kad se on oprostio. Vidite, ja nisam spektakularista, ja sam psiholog koji je završio nešto što se zove naučna psihologija. Ali psiholog nije sveznajući. Ima toliko toga što mi ne znamo. Ne smijem ni da zaključim, ali ta potreba čoveka da se pozdravi i da na taj način pusti onog drugog, nije samo fizička, nego je i ta mentalna, psihička. Nemam potvrda za ovo što kažem, egzaktnog istraživanja i tako dalje. Na kraju krajeva nisam stigao time da se bavim, pitanje da li bi se i bavio. Ali sam video u praksi, posebno taj primer kada su bili otac i sin, kada otac 2 meseca umire i meni doktor Čeperković kaže, molim te dođe, on nije bio u jedinici za palijativno zbrinjavanje, bio gore na spratu, na kardiološkom odeljenju, 10% mu radi srce, ja nikad veće stopalo i šaku nisam video. Ne znam, to je ogromno bilo, ne može srce da ispumpa višak vode, nego tu, mislim, ali zove, znači, oči su mu na pola, on i ne vidi, i doziva sina, ja se javljam, evo tu sam tata i tako dalje, i tako dalje, dolazi sin i kaže, oprostite se, to je bio petak, u subotu je tata otišao, sad pazite, neozbiljno bi pričalo zbog toga što su se oni pozdravili, nemam dokaz, ali ću to zadržati za sebe i svaki put kada je tako negde, kada je teško puštanje, uvek ću sugerisati ljudima da se puste, da dozvole onome da ode kada je vreme. Jer nekada sebičluk nas drži za tim kako ću ja bez tebe. Znate, i na groblju ćete čuti kako ću ja sad bez tebe. To jeste teško za ono koji odlazi, ali zato je potrebna podrška iz porodice i sredine za ono koji ostaje, da se sretne i da kroz proces tugovanja i žalovanja zapravo se vrati životu koliko toliko. Naravno, najteži gubici su kada majka izgubi dete, bez obzira, ćerku, sina, nebitno, i to je ubedljivo tada najteže. Tada zapravo i nemate šta da kažete, nego samo da slušate i eventualno neki savet koji je, ali zaista ono kad vidiš da bi bilo dobro, uzmite, pojedite, ali tako nešto, uzmite, pojedite, prošetajte, tu se uzdržavati strogo od pametovanja, od saveta, jer to niko od nas ne zna kako i ne daj Bože ni da saznamo. Ali to su najteže stvari. Da se vratimo na temu, to jesu najteže stvari, međutim, nije nam namera da plašimo gledalce, dovoljno su svi naši građani svesni, prosto da postoji takve stvari u okruženju, doduše često smo nesvesni jer mislimo da ono što se loše dešava se preko ograde, u tuđem dvorištu, u nekom drugom, da je tamo negde zelenija trava i da nas neće ta muka da snađe, a zaista mi nemamo tapi od Boga, što bi opet rekli naši stari, da ćemo zauvek biti srećni, mirni i spokojni. Međutim, eto, kažem, vraćamo se na temu kako, Petre, da budemo srećni, ako znamo da nam je jedini zagarantovani put, citiraću Nobelovca Ivo Andrića, da ćemo da umremo. Da nam je samo smrt zagarantovana. Kako ćemo sad mi? Da li to u stvari treba da nam bude podstrek za sreću? Kako da živimo između tih dijagnoza, kako da živimo bez dijagnoza, gde da nađemo danas sreću? Kažu da je danas život u strahu. Da li jeste ili nije, to znaju gledalci svako za sebe. Ne bih se usuđivao generalno onako kao, ali da ima dosta straha i ima. To vidim, kažem, kroz psihoterapiju koju radim sa ljudima. 5 osnovnih emocija. Sve što je osnovno korisno je, ali ne mora da znači da je prijatno, jer neko nas je obmanuo da mora ovaj život da bude prijatan i onda je za određeni broj ljudi hedonizam, to jest potreba za uživanjem negde vrhunski smisao života. Ok, svako za sebe, ali još je Njegoš pomenuo u Gorskom vijencu onu čašu meda i čašu žuči. I rekao na kraju, smiješane najlakše se piju. Ne možemo mi pobeći od sinusoide života.
Zato radost i tuga uvek idu zajedno. Nekada radost, nekada tuga. Ali među osnovnim emocijama, osim ove dve, su strah, ljutnja i gađenje. Negde ćete vi naći u literaturi da ih ima 8 i tako dalje, nebitno, ali ovih 5 su gotovo u svim izvorima, tako je. E sad, ove 4, strah, ljutnja, tuga i gađenje, za njih ne moramo mnogo da se brinemo, oni će sigurno doći sami. Takav je život, jer čaša meda, čaša žuči. Ali koliko se otimamo za radost ili ti za prijatnost? Da li se otimamo ili smo upali u zamku podrazumevanja života? Pa nam se sve podrazumeva. A primetimo samo kad nešto nemamo. Naravno, to je sad opet pa mnogo široka tema koja nije u vezi sa palijativnim zbrinjavanjem, ali jeste u vezi sa življenjem. Jer, zašto se zove knjiga Memento Mori, odnosno Seti se da si smrtan? Znate kako, mene su ti, ja sam završio dosta toga nebitno, ali ti ljudi koji su odlazili zadnji dani života, su me više naučili nego sve knjige koje sam pročitao. U onom suštinskom, a to je bavi se životom dok još možeš. Jer kad dođeš na ovo, ne daj Bože, onda samo možda podvučeš crtu. I da sabereš i da kažeš zadovoljan, nisam zadovoljan. Jer ako nisi zadovoljan, kasno je za promenu. Dakle, ajde da se bavimo svojim životom dok još imamo i da vidimo da li možemo i šta možemo da promenimo. Bio sam zatvoren 1,5 godinu dana u Sarajevu, tek 94. sam 9. avgusta izašao. Bio sam zatvoren 1,5 godinu dana u kućnom pritvoru, a od 1. januara 1994. sam mogao bar da šetam, kad je uhvaćen i ubijen Caco, Topalović i tako dalje, tako dalje. Znači, nisam ja uopšte veselo prošao te svoje terene, krizna područja i tako dalje. Ali šta mi je bilo bitno? Bitno mi je bilo da sam upoznao sa 24, 25, 26 godina šta je život. Meni je sad sve gratis. Prosto, ako zaboravim da sam tada prošao ono što sam prošao, da sam, na primjer, 92. godine svaki drugi dan jeo po malo hleba, zahvaljujući mojim prijateljima Zlaji, Reši, Zdravku, oni su snadbevali i vodom i ovim, mogao sam da preživim, i žena sa kojom sam živeo i ja. Ali poenta priče je da se setim svog iskustva, a primetit ćete da kod nas danas ljudi svoje iskustvo potiskuju. To nije kao da sečeš granu na kojoj sediš, to je kao da sečeš drvo na kojem sediš. Jer mi ništa drugo nemamo osim iskustva. Budemo li se odvojili od našeg iskustva, nek nam je Bog na pomoći. Upravo ste rekli ono što su svetski mislioci rekli, jer iskustvo, ono koje je prošlo, spada u domen istorije. Istorija učiteljica života. Znači, otuda to, da stalno učimo. A ja ću ispričati jednu anegdotu da čovek, upravo kada kažete zadovoljstvo i kada zaboravi, vozio je Jugo, pa je vozio neki bolji auto, francuski, pa je došao do Mercedesa, kaže, sada ne bih mogao da se vratim. Sumnja da ne može da se vrati, da može da bude i bez auta i daleko bilo bez nogu. Međutim, opet je tema seti se da si smrtan. Pored toga što vi podsjećate na to da se ne zaboravi iskustvo, neko ko je lošije, neko možda nikada nije prošao neko lošije iskustvo, možda je prosto bila jedna ravna linija kod ljudi, ne tako traumatična kao vi. Šta je sa ljudima, pre svega sa onim ljudima koji jednostavno mnogo grabe od života, mnogo traže od života, upravo zaboravljajući da su memento mori? Prvo, svi smo mi prošli nešto teško. Jedino što je pogrešno porediti iskustva. Jer šta meni znači iskustvo nekoga koji je proživao nešto teže od mene? Osim informacije, ali znate kako, iskustvo jednako doživljaj, događaj plus osjećanje. Jer ako je, meni baba pričala o Sutjesci svoje vremeno, bitka na Sutjesci, pa bitka na Neretvi, pa kako je njima bilo, i ja sam znao sve što mi je ona pričala, ne znam koliko puta mi je pričala o tim bitkama, ali džaba, ja ne mogu da osetim to što je ona osetila, ja mogu da to prepričam, ali ne mogu da osetim, prema tome, to nikako nije moglo da bude moje iskustvo, jer je falio taj osjećaj. Dakle, iskustvo ćemo imati svi sa nečim što ne valja, jer je svakom svoja muka najveća. I nemojmo se uopšte porediti po tome. Jedino sa čim se vredi porediti, to je kakav sam bio, kakav sam sad.
Ne kažem da se ne poredimo društveno, socijalno, da, jeste, ali ako nam to postane osnova za lociranje sebe, bojim se da ćemo pre ili kasnije napraviti grešku. Jer svako ima svoj život i svoj životni put iz te perspektive. Ali poređenje sa sobom, gde sam bio, gde sam sad, zna da bude vrlo lekovito. Pa da vidim, ako sam, jer, gledajte, život nije linearna funkcija, znači da ide ravnomerno ovako. Kao što rekao smo, to je rekao Njegoš, čaša meda, čaša žuči, to je jedna zapravo spirala koja ide onda u jednu sinusoidu, znači usponi padovi, ali sa tendencijom rasta. Dakle, ako grabimo od života, grabimo od života, ja mislim da u Starom Zavetu je najbolje opisano, možemo sada mi iznositi razne primere, ali to mudri Solomon već rekao. I u pričama i u poslovicama. Dakle, u pričama Solomonovim, kad kaže sve sam imao u životu, sve, bio sam najbolji, najbogatiji, imao sam konja a na kraju je sve to pusta tlapnja. Jer treba mnogo mudrosti, mnogo trebate znati da biste shvatili, da bih shvatio da ništa ne znam. Ne može čovek koji malo zna da ništa ne zna, on zna sve. Ali zato kad mnogo znaš, onda znaš koliko malo zapravo znaš. Upravo ste mi dali, eto da kažem, ja sam pripremila pa više od 15 pitanja, međutim, maltene nismo počeli ni jedno, sve onako seckajući, zato ja opet podsjećam, ili ćete biti ponovo naš gost, pošto dolazite petkom, ili eto ljudi idite na promociju pa ćete da čujete, da naučite nešto pametno. Mi smo rekli da je palijativna medicina u našem zdravstvu nova, da kažemo, grana, nove jedinice, u našoj bolnici odvojene od drugih odeljenja. Često su mi gosti koji su onkolozi, vrhunski stručnjaci, govorili da je dijagnostikovan rak kod pacijenta i kaže tog pacijenta izgubim od šećerne bolesti. Ovo mi umre od visokog pritiska ili tako dalje. Ovo smo sanirali. Pozitiva i koliko pozitivne misli trebaju da utiču. Međutim, sada vas ja pitam nešto, vraćam se što nije u domenu memento mori ovog, seti se da si smrtan. Kad je palijativa, neki čak žargonski nazivaju jedinicama za umiranje, prosto odlazeći svet i tako dalje. Takođe sam imala primjer jednog rođaka gde njegovu suprugu u zaista terminalnoj fazi bolesti odvode na palijativno zbrinjavanje, jer mi kaže, možeš li da se raspitaš gde je ona sada? Ja kažem, odvešće na palijativu. Kaže, molim. Kaže, ne, ja ću dovesti kući. Hoću da završi u svom okruženju, sa svojom decom, sa svojim stvarima. Pitanja mi se nadovezuju, a vodim računa i o tajmingu. Da li je današnjem našem čoveku ovde sa ovog podneblja lakše da okonča u kućnim uslovima ili na jedinici palijativne nege? Lakše jeste kada je to tamo negde, ali je bolje kad je kući. Jer gledajte, umiremo u bolnici, pa nas odvoze u kapelu bolničku, pa iz kapele bolničke u kapelu na groblju, pa iz te kapele u grob. I u zadnjih 20 godina, 30 godina smrt je kod Srba postala misterija, odnosno izvor straha. Mislim, uvek je bila tema, bolna tema i teška tema, to se nije promenilo, ali nekada je domaćin umirao u svojoj kući. I tu su dolazili ljudi da ga isprate i odnos je uvek bio težak nekako, ali je bilo, kažem, dostojanstvenije. Sada, mi živimo u drugačijem vremenu, ništa više nema sa tim vremenom. Možda ljudima danas više odgovara tako. Ja mogu samo za sebe da kažem kako bih želeo. Moja profesorica Dragana Jovanović, nekadašnja direktorka klinike za pulmologiju Kliničkog centra Srbije i jedna grupa, između ostalog, jedan od mojih recenzenata, primarijus dr. Periša Simonović, on je psihijatar koji je nekada bio državni sekretar Ministarstva zdravlja, sada radi u institutu Batut. Mi smo svojevremeno pre takođe negde 2 godine, 2,5 godine, akreditovali jedan seminar za zdravstvene radnike i psihologe o palijativnom zbrinjavanju. Nas 5-6 je bilo predavača i tada na klinici za pulmologiju ja sam pitao tada zdravstvene radnike i psihologe koji su skupili, puno sala je bila, to je bilo i za bodove, nešto šta ja znam. Pitao sam kako biste želeli da umrete. To je bilo jedno 15 sekundi tajac. Jer otprilike svi ljudi tu koji su uvek su se bavili nečim tuđim bolestima.
nisu razmišljali o svojoj, možda i jesu, ali bio je tajac, 15 sekundi. I onda jedan mladi lekar tamo kod prozora iz ćoška počeo noću u snu, da ne nosim pelenu i tako dalje. Znači, on je dostojanstveno odlazak iz ovog života. Dobro. Znači, rekao, iznenada da se to desi. Iznenada. Dobro. Na drugo pitanje su ćutali jedno 20 i nešto sekundi. Dobro. Kako bi bilo onim vašim najmilijima kada bi se vaša želja ostvarila? I onda su stali, ćutali, pa kaže, to bi bio šok. Ovo jeste tema za razmišljanje. Nije tema za opterećenje, naravno, ali jeste tema za razmišljanje. Ja znam da će gledalcima, nekim od gledalaca, bit će mučno. Znam da su neki već isključili možda i TV ili promenili kanal, ali mi od sebe ni od života pobeći ne možemo. Možemo se sakriti u mišju rupu. Ali zato mislimo o životu dok smo živi. Poruka ove priče, uopšte, i ovih ljudi sa kojima sam radio, nije poruka patnje, niti straha, nego poruka života. Ljudi, živite dok ste zdravi, dok možete. Bavite se svojim životom, napredujte, bavite se sobom. Jer, evo jedan primer. Na tim psihoterapijskim radionicama, imam neke radionice, vodim, nadam se da ću i u Kruševcu to pokrenuti. Držao sam, pa sad imam zastoj, pa ću nastaviti. Jedna od tih radionica bavi se osobinama čoveka. I onda zamolim sve ljude koji dođu na te radionice, napišite svoje osobine. Bude tu 3, 5, 7, 10 osobina, bude nekih ljudi koji ne mogu da mrdnu od 2 svoje vlastite osobine. Evo sad, čisto da zamolim gledalce, probajte, razmislite koje su vam osobine. I vidjet ćete da nije to tako jednostavno. Onda sam zamolio u jednom slučaju, rekao, da biste bili ljubazni, molim vas, napišite osobine vaše veš mašine. I onda žena počela, ne znam, broj obrtaja, koliko staje unutra ovoga, i napisala jedno 4, a svoje 3. Pa rekao, vi, gospođo, bolje poznajete veš mašinu od sebe. Ovo možda zvuči onako komično ili kako god zvuči, ne znam. Ali realnost je da mi sebe jako malo znamo, da prelećemo, mi se sebi podrazumevamo. Pa nam se podrazumeva i ta tema pa naravno da svi želimo da živimo što duže i naravno da želimo da živimo što kvalitetnije, ali šta ćemo promeniti ako ne znamo šta? Da bi taj život bio kvalitetniji. Jer život nikad nije dovoljno kvalitetan da ne bi mogao da bude kvalitetniji. Bavljenje životom vodi u kvalitetan život. Neće, znači onaj u leru život, neće voditi kvalitetnijim život. On će voditi kuda okolnosti vode. I to je to. Ali nekada se izboriti za onu prvu emociju, za radost, za prijatnost, podrazumeva bavljenje time. Ajmo da se bavimo time. I sad to ispada kao, ne znam, neko mudrovanje i tako dalje. Ja se bavim realnim poslom sa realnim ljudima. Bez obzira da li su živi, zdravi, samo sa nekim manjim problemima, ili su ljudi koji imaju ozbiljan zdravstveni problem. Pa zar vi mislite da bi se usudio da gostujem ne ovde kod vas, nego da pišem ovo ili da se nalazim na individualnim terapijama, da iza ovoga ne stoji obilje iskustava ljudi, ne samo sa zapada, nego i sa istoka i sa raznih geografskih širina koje se bave ovom temom življenja. Jer ako se ja ne bavim svojim životom, pa ko će? Vi ste mi upravo dali šlagvort, ali kažem, eto, u ovom razgovoru prosto postoje fluidi, postajemo i prijatelji. Zato što dosta ja učim od vas, pretpostavljam da i vama postavljam neka pitanja gde možete da iznesete svoj talenat i struku, talenat, mislim, u formi pisanja i da vaše iskustva prenesete u knjigu i na papir, a profesionalno iskustvo. Zamolila vas da nekom narednom našem susretu pričamo takođe o lepoti življenja, jer vi se najčešće bavite sa ljudima umirujućim, koji nažalost odlaze s ovog sveta i opet ponavljamo, svi ćemo i ne znamo kada, da li već sutra, uključujući sve nas, da li za 10-15 godina. Međutim, sve više vraćamo se depresiji, anksioznosti, jeste da depresija postaje vodeća bolest svuda u svetu. Ja, druga posle kardiovaskularnih. Kod nas, posebno kod mlade populacije, uzrok su završeni fakulteti, posla nema. Ako ima posla, ostaje u zajednici sa roditeljima. Ako ostaje u zajednici sa roditeljima, eto problema. Ako se osamostali, eto problema. Međutim, postoji druga generacija koja ništa nije uradila sa sobom. Nema završenu školu, nema viziju života i upada u jednu kolotečinu depresije i sve češće od mladih na terenu
kada su neke radionice psihološke, čujemo čemu život, kada si smrtan, čemu kada ćemo svi tamo, zašto. Neko smrt doživljava kao beg od problema. Sigurno ste se susreli u praksom pre palijative sa ovom temom, pa eto samo da je ne načnemo, ali da kažemo da li to može da bude neka od tema za naše buduće susrete. Da, može da bude tema s tim o palijativi. Ja ne radim više u palijativi jer ja sam radio po projektima. Nema više tih projekata, ukinuti su, a zdravstveni sistem nije prepoznao psihologiju u jedinicama za palijativno zbrinjavanje, to je bilo na samom početku ove emisije, tako da već godinu i mesec dana ja ne radim. Ovo je moj skromni doprinos i toliko dok se nešto ne promeni u sistemu. A ovo što kažete za psihološku i psihoterapijsku, znači podršku ljudima, mnogo više, da li mnogo ili više, među mladom populacijom je, dakle, oni faktori koji će mogu dovesti do depresije, je unutrašnja agresija. Agresija prema samom sebi. I, to je jedno, i drugo, panični napadi. Ja trenutno radim sa 3 klijentkinje koje imaju između 21 i 25 godina, koje imaju uznapredovale panične napade, gde je jedan od, pa da li je ispravno reći okidača, ali razumećete me, potpuno neadekvatan sadržaj života. Gde mi zapravo kroz sadržaj života i kroz neke angažovanja šta prija tvojoj duši, takvim nekim pitanjima, pokušavamo da izađemo iz toga. Jedna klijentkinja ima veliki problem u orijentaciji sebe s obzirom na iskustvo koje je doživjela u braku, da uopšte da se nađe, da se poveže sama sa sobom kako bi iz tog puta ka depresiji i mnogo ozbiljnijim, u stvari ka dubokoj kliničkoj depresiji, da bi zaustavila taj put. Prosto nema snage za tako nešto i mi sve vreme pokušavamo već nekoliko meseci da ona nađe sadržaj svog života koji će biti dovoljno dobar da bi je držao. Jesu to veliki problemi, jesu to veliki izazovi, naravno kad god budete bili zainteresovani za tu temu, o toj temi da pričamo ili u društvu još nekih psihologa, psihijatara, stojim na raspolaganju. Eto, meni ostaje za kraj te prakse emisije, prosto praksa kad je ja vodim jeste da gosta pitam za poruku, jer moramo da poštujemo prosto programsku šemu, bili ste novinar pa znate šta to znači. Koja je vaša poruka? Život nikad nije dovoljno dobar da ne bi mogao da bude bolji. Tačka. Dobro. Poštovani gledaoci, naš gost je bio Petar Jeknić, psiholog, klinički psiholog, psihoterapeut, takođe ponavljamo prvi master palijativne medicine u Srbiji, a ovde se trudi da i na našim prostorima napravi neke radionice, neka okupljanja gde možemo otvoreno da pričamo o svojim nekim problemima naših najbližih. Za one, Petra, eto da podsjetimo, za one kojima je potrebna intima, jer se sa psihologom i psihoterapeutom priča u 4 oka, u 4 zida, gde Kruševljani koji žele razgovor s vama mogu da vas nađu, jer ste regulisali onaj prostor? Nisam još trenutno regulisao prostor, trenutno sam u jednom nije priručnom, nego je privremeni prostor, ali nadam se da ću u perspektivi naći, pa ću naći način kako da obavestim Kruševljane gde se možemo naći. Za sada je to kontakt telefonom, ali o tom potom, ili jednostavno mogu internet stranica, web stranica www.emoracio.edu.rs emoracio.edu.rs i tu postoje svi podaci i sve što ljude bude zanimalo. Evo ja podsjećam još jednom, ako vam je ova tema bila interesantna, u 19 sati u Beloj sali u Kulturnom centru, možete prisustvujete promociji knjige, 5. knjige našeg gosta, Memento Mori, seti se da si smrtan, a pored njega, na pitanje otprilike da li smo zadovoljni životom kojim živimo ili kojim smo živeli za one odlazeće pacijente, u kakvom se sistemu nalaze ljudi koji boluju od malignih bolesti, od teških oboljenja, pa i na neka druga pitanja iz sasvim običnog života odgovaraće autor, naš gost Petar Jeknić, pored toga i predsjednica i osnivač Udruženja ženskog centra Milica iz Vrnjačke Banje, zatim novinarka Radmila Vesković i naša sugrađanka Suzana Koak-Tijanić. U okviru programa naravno imat ćete i neke muzičke pauze jer se radi o teškoj temi, pa je treba
malo i razbiti nekim lepim stvarima i pokušati da na život koji je pred nama i koji živimo, a taj nam je jedan, živimo malo bolje. Ako umemo, naravno. Poštovni gledalci, bio ovo Svet zdravlja, repriza emisije 23:10, subotom 14:10, a ako vam bude lakše ili brže preko našeg portala www.rtk.rs. Petre, hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu, u stvari na danu provedenom u Kruševcu, jer ste danas rezervisani za Kruševljane. Tako je, hvala, čast mi je. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Svet zdravlja.